Ćao svima, nadam se da ste dobro, dobrodošli u još jedan novi video i dobrodošli na kanal Pozitivna stvarnost. Nagli prekid, nagli nestanak, raskid bez praktično vama prihvatljivog objašnjenja i ona famozna rečenica nije do tebe, do mene. Sigurna sam da ukoliko se ovo nije desilo vama, znate makar jednu osobu kojoj se ovo dogodilo i želim da ovu temu detaljno objasnimo kako bi mogli bolje da razumete šta se tada zapravo dešava i kako bi mogli, ukoliko se to desi vama, da odgovorite na pravi način. Šta da radimo kada nam neko kaže da nije do nas, nego da je do njega? I šta raditi onda kada nas ostavi, a da nama nije jasno šta se zapravo dogodilo? Zapravo, vama je verovatno delovalo da veza ide u sjajnom pravcu, odnosno da se sve razvija baš na onaj način kako bi trebalo. Uživali ste, provodili ste zajedničko vreme i onda se samo desilo nešto. I osoba se povukla. Ukoliko bih morala da napravim listu stvari koje bih vama mogla da poručim kako bi vam veze što bolje funkcionisale, jedno top 3 stvari bi bila da verujete ljudima kada vam govore loše o sebi. Kada neko kaže nisam te vredan ili nisam te vredna ili ti zaslužuješ bolje, famozno ili upravo to, nije do tebe, do mene je. Verujte mu, jer upravo jeste tako. A šta može da stoji iza te rečenice? Može da stoji čitav niz razloga u koje nema ni potrebe da ulazimo jer sam sigurna da ni jedan zapravo nema veze sa vama. Od toga da neko nije prevoleo bivšu vezu, do toga da je rešio da obnovi bivšu vezu, preko toga da je shvatio da ne želi da se vezuje, da nije spreman, da mu se dopao neko drugi, upoznao neku drugu osobu i to ne želi da vam na takav način saopšti, pa sve do toga da želi da ostavi otškrinuta vrata, da ukoliko reši da vam se vrati, može to da uradi na što bezbolniji način, jer kada bi vam rekao pravi razlog, to bi značilo da zatvara vrata za sobom. Sve u svemu, ni jedan od ovih razloga za vas nije važan, jer ne govori o vama i vama ne treba da bude nešto čime ćete se voditi u buduće. I ukoliko neko reši da vas ostavi rečenicom nije do tebe, do mene je, verujte mu da je tako i odlučite da uradite nešto najpametnije, a to je da ne uradite ništa. Zapravo, kada neko reši da nas ostavi, a pritom ne da konkretan razlog, odnosno ne da vam određenu situaciju koju bi eventualno mogli zajedno i da rešavate ili da prevaziđete i samim tim ne da ni šansu da se taj odnos nastavi, najpogrešnija moguća stvar jeste da molite tu osobu da vam objasni, da govorite kako je sve išlo dobro i kako treba dati šansu u vašoj vezi itd., jer da je ta osoba to želela, ona bi to i uradila. Moramo znati jednu stvar, a to je da kada neko želi da bude u odnosu sa nama, odnosno kada neko želi da veza uspe, čak i kada se desi neka situacija koja je pod znacima navoda problem, on će želeti da taj problem reši. To je jako važno da znate i u situacijama kada imate neki konflikt. Kada neko želi sa vama da reši određenu situaciju, on će vam je pod jedan izložiti vrlo jasno i vrlo glasno, reći će vam o čemu se radi, a zatim će vam i predložiti potencijalna rešenja. Smeta mi to i to, ako bi mogla ili mogao to i to da radiš drugačije, ili kada bismo mogli da se oko ovoga dogovorimo, ili ja prosto ne osjećam da je ovo dobro za mene zbog toga i toga. Dakle, neko ko želi da nečemu da šansu, on će vam dati razloge i daće vam načine kako biste nešto mogli da prevaziđete. U najmanju ruku otvoreno će komunicirati. Rečenica nije do tebe, do mene je. Osim što je istinita, jer jeste do te osobe, govori o tome da ta osoba ne želi, bar ne u tom trenutku, da daje šansu da se određeni odnos nastavlja. I ne samo to, osim što ne daje šansu trenutno, ne želi ni da ukine sebi šansu da se nakon nekog vremena vrati. Jer kao što sam rekla, kada bi vam osoba iznela pravi razlog svoje odluke, možda biste vi odlučili da više taj odnos ne nastavljate. Tako da ova rečenica drugoj strani donosi višestruku korist. Pod jedan, ne izlaže je neprijatnosti da vam kaže zašto više ne želi nešto. Pod dva, ne ostavlja vam prostora da nastavite da radite na odnosu. I pod tri, njoj ostavlja otvorena vrata da se kasnije vrati, a da se ništa konkretno nije desilo. Jer kada kažem nije do tebe, do mene, ja zapravo ti govorim da sam ja loša. Ja sebe posipam pepelom, tebi na neki način čak i laskam kako bih te smekšala za eventualno
situaciju u budućnosti kada poželim da ti se vratim. S druge strane, samim time što vam ne iznose konkretne razloge, ostavljaju vas da se pitate. Ovo su jako interesantne psihološke igre u smislu da, osim što vam neko prividno da kompliment da nije problem u vama, s druge strane vam nabaci taj osjećaj krivice da možda ipak jeste u vama, ali da ne želi da vam to kaže i ostavlja vas sa znakom pitanja. A opšte je poznato da odnosi koje najteže završavamo i odnosi kojima imamo tendenciju da se vraćamo jesu upravo oni odnosi koji su ostali nerazrešeni. Mi često imamo tendenciju da se vraćamo u loše odnose, u toksične odnose, u odnose za koje je jasno da nemaju perspektivu samo zato što nam je potreban closure, potreban nam je zaključak, potrebno nam je to da kažemo da, to i to, stavljam pečat na ovo, stavljam ga u fioku i to je kraj. Ljudi koji nam ne daju kraj i ljudi koji nam ne daju taj zaključak su ljudi kojima ćemo uvek imati tendenciju da se vratimo, ne ni zbog emocija, ne ni zbog ljubavi, ne ni zbog toga što možda nekada verujemo da ta veza vodi nekud, već upravo da bi dobili potvrdu, da bi dobili taj zaključak. I mi imamo tu psihološku potrebu za zaključkom, odnosno za time da znamo šta se zapravo desilo. Svako od nas ima potrebu za jasnoćem. Želimo da znamo zašto nam se neko dopada. Pa bez obzira što su zapravo nesvesni procesi ti koji nas privlače nekome, mi to volimo da racionalizujemo. Pa dajemo sebi spisak razloga da on ima to. To i to i zato mi se sviđa, bez obzira što su stvarni uzroci nešto potpuno drugačije. Isto tako želimo da znamo i zašto se nešto završilo i potrebno nam je da u svojoj glavi to posložimo. Kada nam osoba to ne da, mi ćemo uvek želeti da odemo po taj zaključak. I to je često razlog zašto neki ljudi imaju tu famoznu neprežaljenu ljubav, odnosno ljubav za koju će se uvek pitati šta bi bilo kad bi bilo, šta bi bilo da je bilo i tako dalje, a zapravo ne bi bilo ništa i zapravo da je trebalo nešto da bude bilo bi. Jako mi je važno da znate da kada vam neko na iznenadan način saopšti da je kraj ili vam možda i ne saopšti, nego vas dovede do toga da vi pitate, a onda vam u facu saspe tu famoznu rečenicu, it's not you, it's me, da znate da je to osoba koja zapravo nema hrabrosti da bude iskrena prema vama, da znate da je to osoba koja zapravo i ne zna šta želi, nego da sebi kupuje vreme kako bi možda probala na nekoj drugoj strani nešto, a onda se vratila kod vas, i da je to osoba koja suštinski nije partner sa kojim ćete imati otvorenu komunikaciju. Jer ukoliko želite dugoročni odnos, odnos u kome ćete moći da gradite nešto zajedno, jako vam je važno da čak i ako postoji neka situacija koja, kao što sam rekla, je problem, možete to da iskomunicirate. Ono što se ovom rečenicom zapravo komunicira je izbjegavanje komunikacije. I to mi je jako važno da shvatite i jako mi je važno da znate da je jedini ispravan postupak u ovakvim situacijama ništa. Ne pišite, ne molite, ne tražite objašnjenje, ne tražite razloge, nemojte nuditi da popravite stvari za koje vam niko i nije rekao da su problem, nemojte nuditi svoj trud na tacni i želju da date još više od sebe osobi koja nije dovoljno otvorena i iskrena čak ni da vam da prave razloge, niti da vam obrazloži svoju odluku. Tako da, jako je važno da se povučete, da možete da sagledate situaciju na pravi način i da date sebi prostora da sa distance sagledate čitav taj odnos, i ukoliko sebi date dovoljno vremena, sigurna sam da ćete i sami shvatiti da ta veza odavno nije funkcionisala, odnosno da čak i kada ste mislili da funkcioniše, je uvek postojao onaj osjećaj u stomaku koji vam je govorio da nešto nije u redu, ali ste to zanemarivali i, kao što mnogi od nas rade, pokušavali da obezvredite, jer kao šta sad, sve je u redu, vidiš da je sve u redu i onda shvatite da nije sve u redu. Također, kada situaciju sagledate sa određene distance, shvatit ćete i da ta osoba nije bila toliko fantastična i fenomenalna kao što se činila. Možda ćete jasnije videti i neke njene mane, moći ćete sebi da priznate stvari koje su vam smetale, a koje ste ignorisali u toku samog odnosa. Jednostavno, davanje sebi vremena, prostora, davanje sebi određenog odmaka kako bismo situaciju sagledali bolje, daje nam i veću jasnoću i doći ćete možda do nekih zaključaka
koji su vam sasvim dovoljni da nastavite dalje. Neće vam biti potrebno objašnjenje te osobe u buduće i ako se ona javi, nećete više ni želeti da čujete šta je to imala da kaže. Jako je važno da ukoliko imate određene situacije koje možemo nazvati problemima u odnosima, konfliktima i tako dalje, da posmatrate kako se druga strana ponaša u njima. I da osobe koje ne znaju da komuniciraju u toku odnosa, koje ne žele da vam iznose svoju istinu i koje ne žele da sa vama podele to što osjećaju, nisu osobe sa kojima ćete moći da imate iskren odnos. I ukoliko je neko to već jednom pokazao, nema potrebe za drugu probu i za zapravo drugu potvrdu da ta osoba nije za vas i da nije do vas, nego da je do nje. Ljubim vas puno, ukoliko imate svoje iskustva na ovu temu, volela bih da ih podelite. Pišite mi, šaljite mi predloge za nove teme, a mi se vidimo uskoro u novom videu. Ljubim vas!